Dobrodošli na festival na kojem ste bili rad i čest gost, ovoga puta kao dobitnik nagrade za izuzetan doprinos evropskom i srpskom filmu. Razmišljajući u kom pravcu da ide ovaj razgovor, prolazio sam kroz vašu filmografiju i pokušavao da sam donesem odluku koji od vaših filmova mi je najdraži. I to je mnogo teško. Da li vi razmišljate o tome zašto publika toliko voli vaše filmove? Pa ne, mislim, ja tu se slažem sa gospodinom Zajdom da ne treba o tome napred razmišljati, ali pošto ja sebe smatram rediteljem filmskih komedija, sam pokušavao da radim filmove koji su smešni, izazivaju bar u meni neki smeh ili deluje da to može biti duhovito, pa onda on možda izazove slične efekte i kod nekog drugog. To je neki osnovni princip koji, mislim, u autorskom filmu treba da postoji. Znači, radiš na osnovu nekog svog osjećaja i ubeđenja i onda to eventualno korespondira ili ne sa nekim drugim. Jer ipak nismo dovoljno bogati da pravimo filmove samo za sebe, onda bi morali svoj novac da koristimo, ali ne treba misliti unapred na neki efekt, jer često to može i da omane. Inače bi bilo vrlo lako praviti uspešne filmove, znaš, nije to tako ni jednostavno. A koji impuls vi pratite kada snimate film, kada ga pripremate? Pa ja sam pokušavao, mislim, opredelio sam se za komediju, jer nekako mi je humor nešto što kao da sporije zastareva i duže ostaje efikasno. Vrlo često sam se susretao sa nekim veoma uspešnim, kao nagrađenim velikim filmovima i posle desetak, 15 godina kad ih pogledaš, neki čak deluju malo smešno i zastarelo. Strašno se menjaju ta naša, neke stvari koje primamo od filmova. Menja se ljudsko ponašanje, menjaju se odnosi u društvu, menja se ono što smatramo korektnim ili nekorektnim. Jednostavno, nekako komedija uvek ima nešto subverzivno u sebi, uvek jedan od osnovnih mehanizama je neki napad na autoritet, znaš, ono, napad na pokušaj da se razore neke institucije autoriteta, bilo koje da su. I to mi je bilo interesantno. I crni humor, naročito koji je bio vezan i za neke avangardne pokrete i često se sa njima i koketirao i tako, to mi je zanimljivo. A ono što sam pokušavao je da, baveći se komedijom, ipak snimam različite filmove. Znači, da se ne ponavljam, da ne težim nekom autorskom taču, specifičnom, osim toga. Znači, neke želje da se bavim nekim stvarima koje meni deluju smešno. Nevena Matović, Radio Beograd, drugi program. Mikrofon. Delimično ste odgovorili na ovo što hoću sada da vas pitam o tom humoru koji je definitivno uvrnut. I vaša saradnja sa Dušanom Kovačevićem o tome govori, jer i on ima kao pisac vrlo čudan, ajde da kažem, odnos prema humoru. Ali svi smo se nekako našli, ne samo mi, nego i svet kada gleda vaše filmove. Koliko smo mi u stvari uvrnuti kad nam takav humor prija? Pa ne znam, to zaista ne znam šta da vam govorim. Možda da se nadovežem na pitanje koleginice Matović. Koliko zapravo je ta komedija ono što nam je neophodno da bi se osjećali bolje, lakše, lepše, što je jedna od funkcija bioskopa, odnosno naše želje da budemo u mraku i gledamo film? Možda pomovite samo. Koliko je to što ste se odlučili za komediju i takav način humora, možda, a mi je prepoznali, zapravo naša želja da se osjetimo bolje? Pa ne znam, ja mislim da potrebe za smehom postoje u svakoj individu i da ona čak i po nekim medicinskim istraživanjima okrepljujuća, tako kažem. I zato sam i rekao ono što sam rekao, da mislim da možda u evropskom filmu nema dovoljno komedije, nema dovoljno smeha i čak uvek postoje, recimo ovaj film koji nisam gledao, ali sam čuo sve kao najlepše o njemu, Toni Erdemann, baš će ovdje ga vidim, da ima dosta humora, ali je osoba koja mi rekla da je to divan film i da moram da ga vidim,
osjetila potrebu da se ogradi, da kaže, ali to u stvari nije komedija, kao da je to neki porno žan, znaš, komedija, i kao malo je sramota ako je film komedija. Znači, u tom smislu ja smatram da toga treba više, pogotovo što je Evropa i naročito centralna Evropa bila izvorište nekih vrlo značajnih autora filmske komedije, i to je jedan specifičan humor koji je postojao i mislim da postoji i dalje i da postoji potreba za tim. Prošle godine smo na festivalu imali, po meni, vrlo tačnu komediju Potpuno novi zavet, Brand New Testament. Ne znam da li će se kolege složiti sa mnom. Mislim da kada pogledate taj film, bit ćete zadovoljni. Bog živi u Briselu danas, to je zaplet filma. I onda silazi među nas. Kako ste se vi trudili da ne pređete tu granicu dobrog humora i dobrog ukusa? Pa, nisam se uvek trudio. Nekad nisam prezio nekih vrlo takozvanih jeftinih udaraca, to zavisi, znaš, to je neki lični osjećaj, pa sada ili sklizneš ili ne sklizneš, što je ipak jedan put na ivici gde pokušavaš, jer problem sa komedijom što ona zaista može da se, ta efekat humora i smeha može se postigne na najjeftiniji, najbanalniji, najdirektniji način i vi ulazite u konkurenciju sa ljudima koji mogu da proizvode filmove koji su potpuno petparački snimljeni, ali možda na blagajni pravi i sličan uspeh. Znači, to je teško ostati u toj konkurenciji. Znači, ako uzmeš dva, tri hit glumca i opališ neke jeftine šale, to je to, a sve zajedno produkcija može i manje da te košta. Ako hoćeš da postigneš nešto da izgledi kao dobro i dobar film i da ima malo jedan nivo od kog se čovjek ne stidi kad se smeje kao neki, to možda i više košta i onda je malo ta konkurencija neravnopravna. Znači, nije jednostavno napraviti dobru komediju, znači kvalitetnu, jer si u konkurenciji koja je vrlo neprincipijalna i pokušava na bilo koji način, znači, da stigne do te publike, a ti sad kao nešto tu pokušavaš da napraviš kao da valja. I to je malo problem bio. Tako da ja sam, recimo, menjao i žanrove u komediji, znači podžanrove, da tako kažem, pokušavao sam da idem u raznim pracima, da istražujem tu teritoriju i mislim da sam u tome uspeo. Radio sam i sa raznim piscima i vrlo su to bile stvari koje su me zanimale. Tako da, eto.